Meni je žao što vi imate, mi na nedeljnom nivou imamo učlanjenje. Imamo pristalice i imamo učlanjenja. Meni je žao što vi nemate učlanjenja i žao mi je što morate shvatite, a niste shvatili da ljude koje učlanite u svoju stranku ne možete da žrtvujete kao jagnjad za klanje. I onda ih navedete da puste lažnu vest o napadu i posle toga čovek ispadne smešan i neće više niko da vas učlani. Pa mislim da je to normalno kad se tako nešto desi, da ljudi peru ruke od vas, kad ih navodite i učite ih da to rade. Na kraju, nemoj više da pravimo dramu odavde. Da pravimo, jer nismo mi Šojić. Gledaj. Koga tužite? Gospodo, ja da tužite? Gospodo, izvolite. Znamo da ne može, zato što smo da tužimo. Jako ste kreativni, svaka. Jeste to sami smislili ili vam je neko pomogao? Vam neko pomogao i sami ste došli do toga. Svaka čast, bravo. Pa vi se ponosite tim. Pa bravo. Pa to liči na vas i na vašu stranku. Ali vi jeste zaštitnik prava građana. Da li je vama smešno ovo kako se gospodin Stojković ponaša? Pa vi se ne smejete, ali oni se svi smeju. Jel to odobravate? Ako neko se tome ne protivi, znači da odobrava. A nasilja nije bilo. Što se tiče toga, što je gospodin zamenik predsjednika Skupštine izgovorio, da neće niko kod nas da se učlani i posle tog incidenta koji ste prikazali tako slikovito, samo da vam kažem da je nama skočio broj, posebno omladinaca, posle tog događaja. Znate zašto? Jer ste im se smučili, ne mogu više da vas gledaju.